Dragi naši drugari, ljubitelji odbojke, evo nas u 2022. godini, kao što smo i obećali, nastavljamo gde smo stali pre nedelju dana. U ovom periodu imat ćemo po jednog ili dva specijalna gosta, o kojima ćemo pričati naravno o raznim odbojkaškim temama. Ali evo, pre svega, poželjeli bismo vam srećnu novu godinu i ove sve praznike nadolazeće, da imate zdravlja ponajviše, zatim i ljubav i uspeha i na ličnom i profesionalnom planu. A naša želja je, ovako svih nas ovde, verujem da i ova odbojkaška godina bude jednako uspešna kao i prošla. Eto, i s tim u vezi napravili smo i par zanimljivih priloga na našem YouTube kanalu. Imamo lepu jednu odbojkašku bajku, obavezno pogledajte ako niste do sada, sa našim divnim igračima i igračicama. Takođe, napravili smo u okviru naših odbojkaških vesti jednu retrospektivu prošle godine, prošle odbojkaške godine, da vidite šta smo sve radili, šta smo igrali, osvajali i koje smo sve aktivnosti preduzimali. Tako da, eto, obratite i na to pažnju i naravno i u narednom periodu bit će tu interesantnih sadržaja, tako da pratite nas kao i do sad na svim društvenim mrežama i platformama. A evo, kao što vidite, za ove prve novogodišnje dane imamo i prvog gosta, i to prvog u godini, ali i prvog na tabeli u prvenstvu. Jovo Caković zaista maestralno vodi ekipu Jedinstva iz Stare Pazove, i to već dugi niz godina, i od ovog kluba je u poslednjoj deceniji napravio zaista jedan tim koji svake godine je jedan od glavnih konkurenata za sve trofeje, rekao bih. Evo, dobrodošao i ovo, srećna ti nova godina i hvala što si se odazvao našem pozivu. I za početak, eto, da, evo, ajde, sad ću ja samo da te pitam, ono, za uvod, pa ti isto onda možeš da kreneš, što se kaže. Eto, ajde sad, kad smo već kod ovih praznika, evo, reci nam kako si ti proveo praznike, kako je ekipa provela praznike, si im dao malo slobodnog i kakav je tu plan sad preko ovih nekih slobodnih dana, što se kaže, za normalne ljude, kako to izgleda u vašoj ekipi? Milane, pre svega, bolje te našao. Hvala ti na najavi. Pozdrav za sve gledaoce ovog podcasta, oni koji budu pratili ovaj podcast. Pozdrav za Marka Ristića, mog dugogodišnjeg poznanika, neću kažem prijatelja, možda će biti poseban, jer odbojka nas je spojila tamo negde 2009. i 10. godine isto. I pozdrav za sve one koji su, ponavljam još jednom, večeras uz nas, to je sutra uz nas, i srećna im nova godina, želim im da im bude bolja nego prethodna. Za sve one koji su osetili ovu pandemiju i koji su osetili možda kroz porodicu, želim da zaborave to što pre i želim im mnogo harmonije i lepih trenutaka. Da se ne ponavljam, nadam se da će se završiti sa ovom pričom virusa i da ne razmišljamo više o tome, nego nekako da budemo srećni iz dana u dan i srećni. Što se tiče moje ekipe, mi smo završili 29. čini mi se utorak sa treninzima. Odmarali smo od srede do sinoć, počeli smo sinoć 2. januara iz razloga što planiramo da odigramo tri prijateljske utakmice u Rumuniji. Jednu utakmicu 8. januara, jednu 10. januara, jednu 11. januara, da iskoristimo priliku da odigramo protiv Albe Blaž dve utakmice prijateljske. Jedna će biti 8. jedna 10. januara i 11. januara protiv ekipe Lugoža. U oba tima Rumunska su naši ljudi, Srbi treneri, pa sam sa njima dogovorio, iskren da vam budem, ne prija mi taj termin, ali njima liga se nastavlja 15. januara, oni se pitaju. Drago mi je da ćemo da odigramo te utakmice, da vidimo gde smo u odnosu na te rumunske ekipe. Evo, znam da je Rile sad nestrpljiv tu da te pita što se tiče jedinstva, tako da hajde, neću da ti kvarim momenat. Ne, Izvoli. to je ovako dobro za sam početak, eto, čuli smo, uvek je zanimljivo, znam da ljudi pitaju koliko je ovo devojkama dao slobodnih dana, jer zna se dobro, to je neki sistem rada, to je opšte poznato. Pa dobro, ja imam dva puta. Jedan put je da radim kao i drugi, ali ja generalno poslednjih godina imam stvarno mlad tim i ako želim da držim kontinuitet rezultata, ne ja, nego jedinstvo, moramo da te sve stvari
malo bolje automatizujemo i malo više da ponavljamo. To je jedini razlog, jer struktura ekipe mi diktira obim rada, obzirom da je moj tim mlad tim, mladi igrači vole mnogo ponavljanja i sigurniji su kada neke stvari ponove više i automatski se bolje ponašaju na samoj utakmici. Tako da, još jednom ponavljam, stvarno i posljednjih par godina smo baš mladi i moramo puno da ponavljamo i negdje smo istekli tu radnu etiku, ne samo ja, nego i one. Verujte mi da i kad je ono slobodno jutro, mnogo njih se javi, traži taj individualni trening, da doradimo neke stvari, da uradimo i to me raduje što tako funkcionišemo i što su i one same svesne onih stvari koje dobro rade, to je svrlina, a isto tako i mana onih stvari koje ne rade na jednom visokom nivou. Jer ne vredi pričati. Samo u sali mogu te neke stvari da se dorade, da se isprave i pitanje da li mogu ikad da se neke stvari dorade, ali jedino u sali možemo da probamo da uradimo, a sama konstatacija bez rada to ne vredi. I analize. Nisi odustao od svog sistema tamo s početka Superligi? Pa ja smatram da ne treba da odustajemo od toga. Nisam ja neko ko preteruje sa radom, samo sam uporan u onom da istrajem, da budem uporniji od njih i kad neke stvari ne idu kako treba, ponavljam još jednom, lako je dijagnostikovati da imamo probleme. Ja imam tim takav kakav imam, za mene su moje najbolje igračice i uvijek sam bio uz njih i za njih sam bio i trudim se da kroz svaku sezonu izvučem maksimum iz tih igrača i tu je kraj. Ajde onda da vidimo na koji ti to način zapravo izvlačiš. Evo, jedinstvo je prvo, eto, ajde, pred ovu pauzu, ok, završena je ovaj prvi deo tim porazom u derbiju, ali manje više jedinstvo je ostalo prvo, eto, svega dva poraza, 11 pobjeda u 13 kola. Ne mogu da kažem da je to bilo negde maksimalno očekivano, s obzirom da znamo kako ti je mlada ekipa i sve ostalo. Eto, gde je taj fenomen jedinstva koji je ove sezone aktualno? Pa činjenica je da su sve te igračice koje ove godine koje su u jedinstvu, izuzimajući sestre Miljević koje smo doveli ove godine i Katarinu Rodić, dugo su zajedno. I ta ekipa koja igra ove godine u jedinstvu igrala i prošle godine. Mi smo ove godine jači za još jednog dizača, ono što nam je falilo prošle godine, a oslabljeni smo za Vanju Savić. I kada analiziramo igru jedinstva ove godine, mi igramo jako, jako konkretno, i dobro igramo, osim što nam ta pozicija korektura negdje škripi od početka sezone. Mi kad smo doveli sestru Miljević koja je igrala primača u Kleku, mi smo s njom dogovorili ljudi da bude drugi korektor, a ne prvi korektor. Evo, ja, ona to dobro zna. Ja sve ono što kažem, ja kažem javno. I igrom slučaja ona je zauzela mesto u postavi i dobro igra za prvu sezonu u ovom sistemu, u ovom obimu rada. A želja mi je ove godine da vam budem iskren. Svake godine imam želju da one igrače koje imam sve u terenu i koje imam, pardon, u timu, da im dam prostora da igraju. Meni je želja još kroz ovu sezonu da dam prostora Jovani Zelenović i da uspemo i nju da afirmišemo. Do skoro sam pričao da Katarina Rodić nije imala prostora i ona je se naigrala kroz ovu sezonu. Još mi je želja kroz ovu sezonu da spremimo Jovanu Zelenović koja je 2004. godište i njoj da dam ulogu. I onda će bude cela priča zaokružena da sve igrači imaju određenu minutažu. Nisam rukometni trener, ali sam srećan kada uspevam da im nađem ulogu svima. Dobro, to si imao te rukometne priče si imao sa Zdenkom davno, tako da vjerojatno je nešto ostalo. Što se tiče tvoje ekipe, eto, pomenuo si i sestri Miljević, eto, meni je bilo fascinantno i to smo negde pominjali, čini mi se, nekim prošlim podcastima, one su prošle sezone igrale u Kleku, zapravo u ekipi, eto, koja se tada borila za opstanak, uspjeli su da ostanu, naravno, u Superligi. Eto, samo dovođenje njih dve u taj sistem je dovoljno, tako da kažemo da Pazova bude ponovo prva, bez obzira što možda, kažem, nije očekivano, dakle, neki sistem postoji. Tako je, one su atletski sposobne jako, obe su atletski sposobne i šteta za obe što ranije nisu ušle u, neću joj kažem, malo ozbiljniji sistem i u malo veći obim rada. U konkretnije zadatke, u malo veći obim rada, šteta za njih što nisu ranije. E sad, pitanje u njihovim glavama koliko će da izdrže i da li će da izdrže upravo u ovom sistemu, ali činjenica da iz dana u dan da igraju sve bolje i bolje i igraju disciplinovanije. Druga stvar,
one su godinama igrale za neki drugi cilj, za opstanak u ligi. E sada su došle ovde da je, ajde, ovaj sistem jedinstva, ne kažem i ovo, nameće im neke ozbiljnije imperative, da ne možeš da tako lako izgubiš, i ako izgubiš, moraš da daš svojih 130%. I tako se ponašamo svaki dan. E sad, nije im lako, sigurno je nije lako prvo da pripreme glavu za takav obim rada, za toliko konkretnih informacija i stalno, neću da kažem presin, ali stalno neku konkretnu informaciju, stalno neki video, stalno pregledavanje, stalno, ali isto ja smatram i njima da treba da prija kada sada imaju neke druge imperative i kada, sada, kada neko vodi računa o njima, jer lepo je kada si u gornjem domu naše lige, kada igraš, kada si konkurentan sa najboljim timovima u ligi. A, evo, ja bih te, izvini Rile, ajde se samo, kad smo već kod ovoga, imamo mi nek, mislim, određeni broj igračica u ligi, znamo koje igraju i tu odbojku na pesku, i sestre Miljević su zaista i šampionke bile, ovaj, koje, mislim, 2019. kad je bilo to posljednje ovaj prvenstvo. Jel postoji tu neka razlika on možda, ne znam, da li su ti igrači koji igraju odbojku na pesku u nekom smislu specifični? Da li je možda problem da se posle adaptiraju ili možda im je to neki dodatni kvalitet? Ima li tu neke veze? Ma ljudi, one su atlete, bre. Bez obzira kojim sportom da se bavile, one mogu treniraju ceo dan. Oni, njihova telesna masa je, one su na 65-6 kila obe. Lake su, brze su, eksplozivne. Tehnički nisu dotarane, da vam budem iskren, ali iz dana u dan, jako je malo takve dece, da atletski su jako, jako sposobne, jedna i druga, kažu. Brze su, eksplozivne, i nije ni čudo što su osvajale taj beach volley. Jer, dobro je, ne može svak da izdrži da igra taj beach volley. Nije lako trenirati na tom pesku i nije lako igrati taj beach volley. A one su, koliko ja znam, par godina bile naše šampione, je li tako? Da. A jedne, da. Da, s tim što da, Marija je nekad igrala korektora, tako da vrlo dobro zna da otpuca, to je. Da. To znamo, to znamo. Ovaj, ajde da se vratimo samo na ekipu, mene sad zanima, evo, malo pre si rekao ovaj, da, je, da, da su sad drugačiji ciljevi, naravno, sad, evo, prvi ste, malte ne, od samog početka prvenstva, ovaj, gotovo jedno, dva kola je bilo da ste bili na nekoj drugoj poziciji. Zanima me da li ta ekipa, evo šta ti sad misliš sa ovog stanovišta, eto sad bliži se kraju ovaj završetak ovog ligaškog dela, eto uskoro će i taj play-off i tako dalje. A, može li ta mladost da, da izdrži taj pritisak? Upravo to je, to je onako, to je jako važno za pred kraj. Kako ja to gledam? Ja gledam da one sve, baš upravo te mlade igraju ove godine mnogo bolje nego prošle godine. I Branka Tica je činjenica, naš najbolji igrač u kom ovih 13 kola bila. Igrač koji je pravila najviše poena na svim utakmicama. Nije odigrala mu utakmicu jednu protiv Inđe, kad je bila povređena. A igra ove godine mnogo bolje nego prošle godine. I Sidora Kockarović isto, Minja Osmajić isto. Znači, one napreduju. Ja moram da kažem, igraju mnogo, mnogo bolje. Konkretno pitanje se mi postavio da li možemo da izdržimo. A ono što je osnova i što je jako bitno, i to je negde i problem, Pazove poslednjih par godina. Mi igramo sa 12 igrača. Imamo licencijalnih 12 igrača. A onaj koji je mogao da bude 13 ili 14 igrač, oni nama igraju za omladinac iz Banovaca. Takav smo sistem napravili već poslednjih 4-5 godina. E sada, ja se nadam da ćemo da budemo zdravi i kompletni, upravo kad bude najpotrebnije, kada počne playoff. Mi smo poslednji mesec dana igrali bez Minje Osmajić. I ovo što igrala u Lajkovcu nije smečovalo. Falilo vam negde njenih poena jer imala neku povredu ramena. Zalečili smo je, počela je sada trenera upravo par dana pre Lajkovca. A, tako da suština priče je da budemo zdravi i kompletni kada počne playoff. Imamo tih poslednjih pet kola lige koje se odigraju jedno kolo u januaru, ostalo u februaru. Ja ponavljam još jednom, bit ću najsrećniji da budemo baš kompletni i zdravi, da bude Minja zdrava, da bude Tica zdrava, da sve budu zdrave u onom momentu kad počne playoff. Ja se onda ne bojim, ne ja, mi, ni jedne ekipe. Jer verujte mi, jedan igrač iz ove postave, ako nije u funkciji, oseti se to. Pa ne samo kod mene, pa kod Crvene zvezde se to osetilo. I dekako se osetilo, pa kod Tenta se osetilo to što ona igrala Sara Carić. I ona je za našu ligu ozbiljan igrač. Sara Carić je za našu ligu preozbiljan igrač. Tako da, oseti se to. Meni je, bit ću najsrećniji, ponavljam još jednom, i tako ćemo da probamo da temperamo formu, da budemo zdravi kada počne taj play-off,
jer play-off vi igrate četvrt finale i polufinale na dve dobijene, posle finale na tri dobijene, a nadam se, ako smo zdravi, da možemo da igramo sa svima. Ja smatram, evo sad u utakmicu posljednju, što je 25. decembra, beše, ali tako, protiv Lajkovca, da smo imali zdravu Minju Osmajić, pali su njeni poeni u napadu, da bi ta utakmica bila neizvesnija. Trebali su nam ti napadi iza njena, ta Koreja. Hoću da kažem da smo imali nju zdravu, kao što je igrala u prvom delu sezone utakmice sa Lajkovcem, utakmice sa Zvezdom, da smo imali njen napadački učinak. Siguran sam da bi ta utakmica bila neizvesnija i da bi smo igrali još bolje. Međutim, mi smo bukvalno igrali sa njom bez napada. I tako smo funkcionisali, jer smo to rame zalečili 7-8 dana pre toga, ali mesec dana smo lečili rame i nismo ni imali ideju da ona dobija taj dan lopta napada, nego je učestvovala to koliko je mogla da učestvuje blokerski i tako smo morali. Kažem, osetilo se to i kod Zvezde, kroz ovu sezonu. Zvezda je imala onaj poraz kući od Lajkovca da je vodila 1-0, pa imala je završicu drugog seta koju je mogla pobedi, a su igrali bez Boše Dizača, igrali su bez Živojinović, beše, ili tako? I Taubner, da. Bez Ane Živojinovića, Ane Lazarević su igrali. Igrala je mala Sajić je igrala prvi put. Zvezda je vodila 1-0 i izgubila drugi set na razliku. E, to se ostalo kod njih. Osjetile su te povrede. Žrtvovali su tu utakmicu da bi prošli u kupu. Tako da, ono što je osnova, kažem, da budemo mi kompletni i zdravi kad počne play-off, rano je sad pričati, rano je pričati. E, sad, ono što je činjenica, mi smo mladi, mi ne možemo mnogo da odmaramo igrača. Moramo da treniramo, moramo da radimo. Jer ne možemo mi sad kažemo, ok, mi ćemo sad da prištedimo igrače, nećemo puno da radimo, pa mi ćemo budemo u formi kad počne play-off. Ne možemo tako, nego moramo da radimo jednostavno i da u Boga verujemo da ćemo da budemo kompletni kad počne play-off, pa bit će te utakmice play-offa zanimljive. Jer prvi šest ekipa u ligi je stvarno dobre su. Prvi šest ekipa smatram da su jako, jako dobre u ligi. Evo zašto ja volim da razgovaram s tobom, što kaže, ovako evo zvanično, a inače privatno, ti si surovo realan čovjek i to mi se jako dopada. Zato se sledi pitanje, evo, iz te tvoje ekipe, koga vidiš negde u reprezentaciji seniorskoj, nebitno za 2, 3, 5 godina, sve jedno, sutra, nema veze. Jako dobro pitanje, jel? Na ozbiljan nivo. Jako dobro pitanje. Ja smatram da Minja Osmajić ima kapacitet da igra ozbiljnu odbojku. Igrala je to u juniorskoj reprezentaciji i postavu, da igra ozbiljnu odbojku, baš ozbiljnu evropsku odbojku. E sad, da li će se složiti kockice? Mislim da je opismenjena, da je već opismenjena da može da vlada i da prati ozbiljan trening. Samo je bitno da li je fizički zdrava ili nije zdrava. I ona je to pokazala kroz ovu sezonu. I mislim da taj njen kapacitet, mislim, ta telesna visina može da prati, treba da prati sa 190 neki tu ozbiljnu odbojku. Mala Branka Tica je igrač koji će da naprijednu ozbiljnu karijeru ako bude zdravo. Pismen igrač, malo je takvih igrača. E sad, da li će da bude u A reprezentaciji, to nije moja. Je li tako? Ali ima te duge ruke, nema ona više od 180, 180 možda jedan, ali ima ekstremno, jako, jako duge ruke. Jako duge ruke, veli, ima šake veće od mojih. Baš je ogromno. Dete ima duže ruke od mene, ja imam neki 198. To dete može da igra ozbiljnu odbojku isto. Malo je takvih igrača koji vladaju. Bosetti, koliko je Bosetti visoka što je igralo za Italiju? 178, je li tako? Tako je. Pa nemoj samo da pričamo o visini. Dete koje stvarno vlada, ima pismene levoruka je i može dobro da igra. To se pokazalo kroz onu juniorsku reprezentaciju kada je igrala korektor. Pa evo, igrala je i kod mene, ona dva seta protiv UBA je igrala korektora, stavio sam je taj dan, bez jednog treninga na mestu korektora sam je stavio da igrala dva seta. Bez jednog treninga. Mala Isidora Kockarević jako dobro skače, jako dobro skače, i ona smatram da može naprijed u lepu karijeru, finu karijeru, upitna je A reprezentacija, to je na njoj, pitanje kako će kasnije se razvija kada ode iz jedinstva. E sad, jako dobra je enigma i vidjet ćemo gde će završiti Jovan Zelenović sa 2 metra. Vidjet ćemo koliko ćemo mi kao tim, kao sistem, moći da je trpimo, tehnički je pismena, ali još uvek njeno telo ne može da prati ovaj intenzitet treninga, pričam kad počnemo 6 na 6.
još uvek ona je 2004. godište, velika je, dobro je što sa kilažom ide na dole, bile ona 100 i više kila, sad je na 96. Na 96, tako da je upitno dok će ona da stigne, konkretno mislim na nju. Ostali, ne bih da pričam dalje, mogu napraviti neke fine karijerice, ali ne smatram da ne treba da se bave u odbojkom, evo pomenuo sam ove tri. I upitna je Jovana Zelenović, još uvijek ona prvo treba u mojoj ekipi da se izbori da igra. Ja nadam se da će da uspe, pa onda kasnije da nastavi dalje. Ali za početak treba u jedinstvu da se izbori za minutažu i da ima učinak. U ovom momentu ona još to nije spremna. E, ajde, čekaj, pre nego što Milan postavi neko pitanje, sad smo mi već otišli malo daleko, ali evo, aj odmah kad smo secirali ekipu, da čujem tebe. Gde si ti za godinu 2, 3, 5? Da čujem gde si ti za godinu 2 ili 3 ili 5? A gde sam ja? Dobro pitanje ovo. Ti znaš da sam ja porodično ovde u Staroj Pazovi i da sam ovde se skućio, što bi rekli, jel? Porodično živim, supruga, tri čerke imam i dobro mi je ovdje zbog porodice. Da vam budem iskreno, ne polažem račune mnogima nego jednom čoveku ovde. Imam apsolutan mir u radu i apsolutno imamo jednu dobru harmoniju. Nemam neki veliki stres. Svuda ima neke improvizacije o svim klubovima, ali generalno dopada mi se ovaj sistem, kažem što smo napravili ovaj sistem omladinac i jedinstvo. I smatram da uspevamo svu tu decu koju smo doveli, uspevamo negde da im nađemo uloge i mesto, da ih razvijamo. Ono što dovedemo. Nemamo mogućnosti da dovedemo mnogo dece, ali ono što dovedemo nekako ih uspevamo da ponavljamo što da nađemo uloge i da napravimo nekog igrača u suštini kakav kapacitet imaju. Tako da ja, konkretan moj odgovor je tu sam ja, dobro mi je ovde, ponavljam još jednom, biću u Staroj Pazovi dokle su ovakvi uslovi za rad, dokle su ovi ljudi u klubu ovde i dobro nekako sarađujemo, nemamo nikakvih problema, ne razmišljamo emocijama nego razumom i ponavljam, dobro mi je ovde zbog porodice. Nekako sam se skućio i odgovaram i ovo malo mesto. Hoćeš ti, Milane, da presečeš sa nekim pitanjem? Ajde ja da presečem, pa onda da imaš ti novi set pitanja. kada već pričamo da, o jedinstvu i o ovoj sezoni, ajde, ja sam stvarno pratio i naš druga Raca Opačić mi je slao često i tvoje konferencije za štampu, i pre i posle utakmica, i ja zaista volim da ih slušam tu, uvek je lepa priča i stvarno neka mudrost uvek od tebe tu može da se čuje od bojkaška. I onda sam pratio, ajde, i u tim prvim kolima, i ti si stalno nekako potencirao tu priču da vi imate zapravo jedan od najmlađih ili najmlađi tim u ligi, i na neki način, što je Rile spomenuo već, ovo jeste bilo iznenađenje, pretpostavljam, i za tebe ovako dobra igra. Mene interesuje, pošto znamo na koji način ti kvalitetno i radiš i pripremaš ekipe, kako deluje ta priprema pred sezonu, kada ti sagledaš realno kakvu ekipu imaš, da li imaš neki projektovani plasman i u odnosu na to da ti recimo sad treniraš ekipu za sredinu, treniraš za prvo mesto, treniraš za opstanak ili to opet nema veze? Dobro pitanje. Kvalitet igrača ti diktira i ciljeve. Ajde se vratimo samo na mart mesec 2021. godine. Gde smo mi videli da možemo ove godine dosta? Mi smo izgubili polufinale play-offa prošle godine, prva utakmica protiv UBA, 3-2 na UBU, a UB je postao šampion. Bilo je 2-2 i vodili smo 12-10 u taj breku. I Sanja Trivunović nam napravi lagan poen gde moj libero pogreši da je trebalo bude 13-10. Ja postavljam pitanje da se ima malo iskusnijeg libera. Plasirana lopta. Šta bi bilo da smo pobedili tu utakmicu, a drugu igramo kući, igrali bi verovatno finale. A u drugoj utakmici kući smo dobili lagano prvi set u ubistvo i izgubili smo 3-1. Videlo se već tada da ta generacija ima neki određeni kapacitet. Ostali smo bez Vanje Savić. Ono što mi je najviše trebalo prošle godine, falio mi još jedan dizač u rotaciji. E, ove godine smo doveli se tu sestru Miljević jednu, i fali mi korektor da je Vanja Savić ostala. Međutim, nemamo je. E sada,
Mi smo tu igru malo modifikovali, promenili. Najveći teret ove godine u našoj igri je na primačima. U suštini oni su glavni napadači, da li napadali iz 4, da li napadali iz 6. I smatram da smo ekipa koja najviše pajpa igra u ligi. I Tica i Kockarević, ta dva primača igraju. I generalno, gde mi najviše naradimo? Mi radimo do kraja juna meseca. Najviše naradimo kada završimo sezonu, damo slobodan jedan period, pa radimo do kraja juna. I stvarno se tada bavimo, radimo usavršavanje tehnike i specijalizacijom za igračko mesto koje igrač igra. I radimo jako, jako puno, čak u tri grupe radimo, ne u dve, nego u tri, taj pripremni period, avgust mesec i septembar mesec. E sada, ponavljam još jedno, mi se za narednu sezonu počinjemo da pripremamo već kroz maj i kroz jun mesec. Ajde, jedan deo aprila, maj, jun, pa onda slobodan je jul mesec, pa onda avgust i septembar. Da ne odem daleko, kažem još jednom, kapacitet, mogao bi ja pričam koliko god hoćete da ja nemam Brankicu Ticu, ja bez nje nemam kvorum. Ja bez nje ne mogu da pobedim ozbiljnu utakmicu, vam budem iskren. Jako teško, pričam ozbiljnu utakmicu. Ekipe koje su gori dom. Znači, jako, jako teško. To se pokazalo i u onom kupu kad smo ispali od Zvezde. Mi smo pobedili prvu utakmicu rezultatom 3-1, drugu smo izgubili 3-0, sve smo bili tu, prvi set na 24, drugi na 22, treći na 24. Ali ona je imala skroman učinak. Dete kao da nije došlo. Da ja saznam posle dva dana da se ona vakcinisala dva dana pre utakmice. Pospano dete bilo. Ne mogu da je zamerim. Ona je 2003. godište, ljudi. Ona je napunila 18 godina, skoro. Ona ima super sezonu. Tako da generalno u ovoj sezoni i u ovoj generaciji mi imamo jako, jako dobre krajnje napadače. To je kvalitet jedinstva. Ranijih godina jedinstvo nije imalo, što bi rekli, igrače da udare. Možemo mi pričamo i o odbrani, i o detaljima, i o zaštiti, ali morate da imate nekoga i da udari. Kao u košarci kada imate nekoga da da trojku, da pogodi, jel tako, nekog šutera. Džaba odbrana, džaba sve ako nema ko da šutne. E tako i ovde. Mora da ima neko da udari. Ja tvrdim ako uspemo da namestimo tu igru malo više iza glave, konkretno mislim sa tim korektorom, da to bude malo bolje, silovitije, da ćemo da igramo još bolju odbojku. Ako uspemo do kraja ove takmičarske sezone. Šta mi je želja? Želja mi je da ova dva korektora, Miljević i Zelenović, zajedno iznesu utakmicu sa jednim dobrim učinkom. Zajedno. Neka naprave zajedno 20 poena u 5 setova. To je suština priča. Ako ne može jedna. Izvoli. Ja ću samo, evo, kad si pomenuo Libero, moramo da kažemo da nema više Libera kao što je nekad Žiba bila. Dobro se sećamo. Evo da pozdravimo i Željku Pušonju, naravno. Da, veliki pozdrav za nju ako gleda, a ti ćeš da je podsjetiš da pogleda, da. Ona je bila baš Libero, jedan ozbiljan pismen Libero, gospodin Libero bila. Tako je. E sad, ajde da vratimo samo malo film, odnosno negde se nadovezuje pitanje, sećam se od tvog dolaska u taj Varadin koja će rekao 2009. negde, tako. Sećam se tvog načina rada, sećam se kasnije kada si otišao u Pazovu, kakva je manje više ekipa bila, kako si radio. Sećaš mušku odbojku. Ne, to je mnogo ranije bilo. Čekaj, to možemo da sratimo kasnije. Da završimo sa Pazovom negde. A mi reci samo, koliko si ti promenio rad, s obzirom da je sad potpuno frekvencija ekipe potpuno drugačija. Ti sad imaš, ajde da budemo korektni, da kažemo da imaš decu, da imaš mladu ekipu. Do pre par godina si imao i ozbiljnije starije igračice i verovatno si ti promenio u mnogome svoj rad. Bravo. Ja sam nekako, ajde kažem, ušao u ovaj trenerski posao brzo i brzo sam došao na binu, zahvaljujući upornosti, istrajnosti i radu. Ja to zovem Bina Super League. I evo, opstao sam, jel tako? 10 godina sam tu i znači da negde uspevam u nečemu. E sada, ja smatram da bi prirodni put bio svih nas, pa i mene u neko vreme, prethodno davno, pre 10 godina bio, hronološki put, da upravo budemo svi asistenti ozbiljnim trenerima i da počnemo u radu sa mladima. Pa da prođemo onako detaljno elementarnu obuku odbojkašku,
a kasnije da ulazimo u ozbiljniji sistem i da vodimo takmičarske ekipe i rangove i rangove. Ja sam se nekako vraćao unazad, evo sad iz ove retrospektive, vraćao sam se unazad, pa kada sam vodio Varadin taj, šta mi je bio cilj? Pa cilj mi je bio kao mladom treneru, kada sam prepoznao ambicije kluba, bio mi je cilj da uđem u Superligu i uspeli smo to. Pa naredne godine je bio cilj da opstanemo u ligi, pa smo završili među četiri najbolje ekipe, jel tako? Pa sam se opet vratio korak unazad i prvi put vodio mušku odbojku u Pazovi, vodio sam prvu ligu te godine kad sam došao u Pazovu sa ciljem da ih vratim u Superligu. Za mene je veliki izazov jer sam imao igrača starije od sebe, pa smo se vratili te prve godine kad sam ih vodio u Superligu s jednim porazom. Četvrto kolo izgubili u Kleku 3-2, a 21 pobjeda. E, šta hoću ti kažem, i kada sam vodio u Pazovi, od te godine posle devojke, imao sam starije igračice, koje kada bih ovako radio, da je tako bilo, onda otarale me od tri lepe, odmah da ti kažem. Sigurno, jer ne bi prihvatile ovoliki obim rada i ne bi prihvatile ovoliko tehnike. Bilo je raznih igrača. Bilo je raznih igrača koje su imale dobru radnu etiku, koje su dobro trenirale, a bilo je igrača koje su u tom momentu nama trebale za rezultat, znale da igraju, ali nisu volele puno trenirati. I bilo je tu raznih situacija, da vam budem iskren, raznih, ali smo na kraju uspevali da dođemo do cilja. Vremenom kako smo podmlađivali tim i odlučili se za ovu strategiju, ja sam promenio modele treninga. Jako mnogo sam promenio, jako mnogo analitike, jako mnogo tehnike, moram tako, jer ne možete vi sa mladim igračem da radite samo 6-6. Njega moramo da obučimo, da bi bio sposoban da uđe i počne radi 6-6. Tako da sam promenio mnogo stvarno poslednjih godina, jako mnogo analitike radimo i mnogo detalja, jer ponavljam još jednu, struktura ekipe mi diktira i moj model treninga. E, ono što želim da kažem, pa ja nisam, ja moj ego, nemam tog ega, smatram da oni koji me dobro znaju, da sam spreman da prihvatim, spreman sam da naučim i ovim godinama i trudim se da stalno pratim neke trendove savremene, da vam budem iskren, i da se usavršavam, jer smatram da čovjek uči dok je živ. I volim da vidim dobru vežbu, volim da vidim dobar detalj, ne smatram da sam najpametniji, i upravo iz tog razloga što vodim mlad tim, smatram i da stalno i ja, pored njih, moram da se edukujem. Da, ti sad, Rile, ajde, mi kad smo pričali u najavi ovo, da, Rile mi je onako rekao jednu interesantnu fascinaciju tvojim pristupom radu i tako dalje. Evo, Rile, ajde, pitaj, meni će stvarno isto biti interesantno. Da, načuli smo negde sa strane da si jako postao pobornik te, što kažeš ti, analitike, onako maksimalne, i eto, čuli smo da mnogim ekipama nalaziš neke slabe tačke gde neke druge ekipe ne mogu to da nađu. Evo, zanima me zapravo koliko ti zapravo trošiš vremena, pre svega, van rada u sali, to se ne računa već, za pripremu meča. Dobro si informisan, Marko. Moram da ti kažem da si dobro informisan, jako mnogo vremena koristim. Ne zato što je to nešto moje, nego jednostavno ne bih se osjećao dobro u sali, ne bih se osjećao dobro taj dan na utakmici ako nisam spreman. Koristim mnogo vremena i pregledam, u suštini, prvo gledam kad završim utakmicu, šta volim da uradim, volim da naredni dan gledam, da radim analizu moje utakmice. Ne analizu, prvo gledam analizu, pregledam celu utakmicu, jer ovaj skautski snimak pokaže mnogo, volim da vraćam. Ja imam onaj svoj ključ, onaj starinski ključ koji se ne obnavlja svake godine licenca, još od Neše Mamudića imam ključ koji važi, to je onaj stari koji je bio skup, Windows 2007, Milan to zna. 2007. I preko tog ključa volim da imam u mom laptopu sve utakmice i zadatak mog skauta mi je da prebaci utakmicu u roku od 24 sata kada je završen. Taj prvi dan volim da pregledam, ponavljam još jednom, svoju utakmicu volim i da zapišem i ono što je dobro i ono što je loše i ono što je bilo posle 20. poena, čak i radim analizu tehnike. Zašto to radim? Da bih u ponedeljak i utorak kroz treninge
trudio se da ispravim greške, ono što može moja ekipa. Gde sam ranije grešio? Sad to pokušavam da ispravim. Smatram da sam grešio. Imao sam veliki problem kada pregledam utakmicu svoju i dođem u ponedeljak na liniju i onako mi sve te situacije, ono što sam zapisao, bole me. Jer neke stvari nismo ispoštovali, negde mi smeta ovde, neke proste situacije, nismo zapamtili, nismo ispoštovali kako smo se dogovorili, kako smo 15 puta ponovili trenirali. I onda ja dođem na liniju, ja držim monolog. Verujte mi, galamim, vrištim, držim monolog. I taj trening to jutro ode, ma ni u kakvom smeru. Nema tu više dobrog treninga. E onda sam im obećao na liniji, pre par godina, ne, ja ću da dođem. I ne pričamo o toj utakmici koja je bila, ali ćemo da radimo upravo te stvari koje nismo dobro radili na prošloj utakmici. I kroz taj ponedeljak i utorak ćemo da ispravljamo greške naše. Naše greške. A što se tiče protivnika, volim da pregledam sve utakmice protivnika, poslednjih 5-6 utakmica, gledam celu utakmicu po servisu. Šta volim da gledam? Gledam kako je protivnik, kako je izgubio neku utakmicu, na koji način je izgubio, kako ih je ta ekipa koja ih je pobedila, pobedila. Volim da pregledam cele utakmice, po servisu ih gledam, zaustavljam, vraćam. Pogledam sve napade individualno protivnika, volim da gledam, i iz prijema, i iz tranzicije volim. Volim da pogledam, naravno, i sve servise protivnika, ne samo kao servis, nego da ih pogledam kako stoje u bloku odbrani, da pogledam mane i vrline protivničkog bloka. I šta još volim da pogledam? Ne volim. Moram da pogledam i kako stoje pri prijemu servisa protivnik i kako koji igrač prima servis. U suštini, šta je osnovno kod mojih igrača? Kada me pitaš da pripremu utakmice, scout mi samo servira u moj laptop, mora utakmice budu sređene, fajlovi, ja pregledam sve, ne on. Pregledam bukvalno to sve u detalje, video sastanak, nemam skauta kontinuirano, imam malog sad paravinju poslednju godinu dana, on je programer, fonovac, i dobar je, korektno mi uradi. Ja vodim taj sastanak video, nemaju ništa spremno, moraju ručno da pišu, da crtaju, jer tako najbolje zapamte, tvrdim najbolje, ranije sam grešio, davo sam im sve spremno, moraju da pišu, imam dva videa, jedan video, recimo u četvrtak, drugi u petak, i ono što oni najbolje zapamte, ovo ću vam kažem. Najbolje zapamte na dan utakmice, pre same utakmice, kada im konkretno postavimo zadatke, šta radimo u našoj organizaciji napada, taktika prijema servisa i napada, kako, šta je distribucija lopte, i najbolje zapamte upravo pred samu utakmicu tih 15-20 minuta, kako serviramo, koga opterećujemo, na osnovu koje rotacije, šta trpimo, kako koga branimo, zna se sve, ali još jedno moramo ponoviti. Ali moramo srednjacima ponoviti šta je, ne znam, na poziciju 3, kako stojimo, gde su počne pozicije i libero. E sada, dešava se, veruj mi, i nama se dešava, koji smo 300 puta ponovili te situacije, da se neke proste situacije ne ispoštuju i ne zapamte. Još jednom, i onda sve one znaju to. Ali kaže, ja nisam, ja sam zaborala, nisi ti zaborala, ti nisi zapamtila. To je problem. Ali generalno su dobra deca, imam stvarno dobru decu i ja spremne su da uče, spremne su i posle loše utakmice prihvate, a ne da se brane izgovorima, spremne su prihvate da nisu odigrali dobro i da uđu u salu i treniraju. Tako da, slažem se sa tobom i da, i kad ja pregledam i reću ti još ovo dobro pitanje kad si me pitao, i na dan utakmice, obično subotom utakmica, volim mir u stanu i volim još jedno dva sata onako detaljno još jednom da prođem kroz neke stvari, da zapišem stvari i kad uđem u salu da budem miran i da počnemo da igramo utakmicu. Tako da u suštini da, volim da pregledam sve, volim da budem u materiji. Ne volim da odem na utakmicu i da kažem, ej, vidjet ćemo to posle prvog seta. Mislim da treba ozbiljno shvatam svoj posao, mi je primaran posao, jedini posao, živimo od ovoga, i smatram da treba da budem u materiji. Bio bih i ja srećan, ali ja ne znam koji to klub u Srbiji ima. Možda Lajkovac sa Tabakom. Možda, možda. Da imam skauta, analitičara i da mi on ovo sve servira, kaže, ovo izvoli koji poznaje materiju, ovako, ovako i ovako.
Međutim, ja to moram sve da pregledam da bude i jeste, mnogo vremena provodim upravo da bude pregledam sve to. Trening sam kod trening mi nije težak i to je već, neću kažem, rutina, ali provodim mnogo vremena pripremim, pogotovo kada je taj takmičarski period. Pa najlepši period mi je onaj prelaznik kad završim sezonu i pripremim period. Tad nema utakmica, nema stresa, nema videa, ne gledam ja materiju nikakvu, ne gledam. Gledam nešto, malo edukujem se. Ali imam mnogo preostora, mnogo vremena imam. Izvini, Rilek, samo u vezi sa ovim, to si već spomenuo sada, koliko si ti sad eto, u tom tvom iskustvu pripreme analitičke utakmice i davanja informacija tim igračima, ja znam sad tu ima različiti trenera, neki uzmu pa daju čitav štos papira da igrači zapamte i tako dalje, ali opet ono što kažu, ti igraču daš 10 informacija, on zaboravi sve otprilike. Koji je to? Da li je to jedna, dve, maksimalno tri, ili imaš neki broj tih ključnih informacija možda koji si shvatio da je... Samo primarne informacije. A kroz trening bukvalno od srede, kad počnemo utorka od srede, kad počnemo da radimo, mi radimo teme treninga koje će nas čekati na toj utakmici. Radimo teme kroz 6 na 6. Baš bukvalno radimo te teme treninga. Ne znam da li je to samo protivnik, recimo mnogo igra napad iza glave. Mnogo igra. Pa sve ekipe u ligi mnogo lošije brane napade iza glave nego ispred glave. Napade iz dva, iz jedan. Apsolutno sve. Apsolutno sve. Pa ja moram kroz tu nedelju da i kroz uvodni deo i kroz glavni i završni deo treninga radim to. Ako želim da to dobro radim na utakmici. E, ako sam ja se pripremio, pregledao sam, onda ja ću i da napravim takve teme treninga da radim. E sad, pitao sam me malo prije koje informacije. Po suštini, recimo kada se bavimo analizom servisa bloka odbrane na osnovu protivničkoj rotacije i šta radi i kojeg zakaza, šta je jako meni bitno? Meni je bitno gde usmeravamo servis, odakle, iz kog ugla dolazi dizaču protivničkom lopta i bitno mi je da uvek imamo uredan dvojni blok, pričamo o dvojnom bloku, ne jedan blok, na primarnog igrača po rotaciji. Imamo primarne igrače, bitno mi je koja je prva opcija, koja je druga opcija u napadu, ona i koja je treća opcija u napadu, pa neke igrače moramo žrtvati. Ne možemo se baziramo na sve igrače. I često se dešavalo, ko prati utakmice moje ekipe, da neki igrač protivničke ekipe, evo reću vam podatak, mislim treće kolo ovde ili drugo kolo protiv Partizana, igramo s Partizanom, Partizan napravio tim imena, Crnogorka, korektor koja igra za Partizan, napravi najbolji učinak. Pa nismo mi obraćali pažnju na nju. Mi smo se bazirali na ova dva primača, glavno. Nju smo žrtvovali. I ona je stvarno napravila najbolji učinak deta. I to ostaje desilo. I u suštini, evo sad i protiv Lajkovca, a mi moramo se baziramo na njihova dva primača koji celu sezonu vuku tim. Tamo smo žrtvovali neke igrače, jer ne možemo na sve. Ne samo mi, pa niko to ne radi. Tako da mi je bitno uvek, ako pričamo o protivničkoj rotaciji, nije bitno koja je rotacija, da znamo koja je prva opcija u napadu, koja je druga opcija u napadu. Onaj koja je treća opcija, pa to ćemo braniti na jedan blok ako treba. I radimo mi odbranu na jedan blok. Ali mi je bitno isto, sad na primjer u Lajkovcu, kao mi smo napravili puno blokova, jesmo puno blokova, napravili smo više od njih. Ali mi smo jako mnogo imali situacije, smo imali neuredan dvojni blok. To nije dobro. I to je sad za ovaj naredni period da radimo. Mi smo napravili recimo 16-17 bloka, oni su 12 blokova, ne znam, tako je bilo. Ali imali smo mnogo, mnogo, mnogo neurednog dvojnog bloka. Moramo radimo, taj blok bude miran i uredan. Neka taj protivnik usmeri napad pored bloka. To je onda zadatak naše odbrane. Tako da ima uvek posla da se radi. E sad, šta je meni zasmetalo na toj utakmici? To je ta mladost. Završnicu trećeg seta i završnicu petog seta smo odigrali loše. Završnicu trećeg i završnicu petog seta smo odigrali loše. Pa i to se trenira. Baš završnica trećeg seta. Posle 20. poena smo pogrešili dva servisa. Ne sme se pogrešiti. Ali to se uči. Tako da... Jovo, izvini, ali isto treba da naglasi vrede i to smo te hvalili, ne znam da li si gledao, ali onaj četvrti set, 20-16, da bilo je time out pre toga, pa si rekao, ajde da pričemo u tom setu, da. Minus nema veze, ajde se igramo. Pa je to dovelo peti set. Ne, apsolutno se slažem. Ono što krasi ovu decu, stvarno
jedna dobra radna etika, dobra su deca, upornost. I ja sad da im kažem, moramo trenam ujutru u 5 sati, oni će dođu u 5 sati. Verujte mi, doće u 5 sati da treniraju. I kad im nije po volji, naučile su tako, tako se ponašaju, a i one su svesne da ovaj radim donosi neki rezultat. Ako bih ja ovoliko, ja, mi, jedinstvo, naš sistem radio ovoliko, a bio sedmi, pa ja sam onda demagog, onda šta mi radi? A lepo je njima što bi rekli oni fudbalski treneri kad otvore žurnal pa kad vide da su gore. Pa i njima je lepo kada sa 18-19 godina mogu da igraju protiv ozbiljnih igrača u našoj ligi. Jer stvarno ova poslednja, ova godina i prošla godina sjajna je liga, pogotovo za moj tim. Gde ćeš lepše nego igraš protiv jedne Bojane Živković, Bojane Drča? Gde ćeš lepše igraš protiv Ljilje Ranković? Ljilje Ranković pre 4-5 godina bila najbolji igrač naše lige, kad je igrala za Vizuru. Pa kako, gde će lepše kod Skarević, Milanović, Tica, ove moje, Osmajić, igraju protiv tih igrača. Tako da smatram da treba da uživaju i da igraju, da uživaju i da napreduju kroz ovu ligu. Jer kad se napreduje, pa kad radiš ti igraš, pa ti bolji kod sebe. Tako da, baš onako uživam, ja kažem, i za mene ovo je izazov sad. Za mene je izazov upravo da vidimo šta su naše granice ove godine. Ajde da pomenemo samo, evo sad dao si dobru vertiru, ti s obzirom da imaš tako malu ekipu, ti imaš negde i neku odgovornost, moramo to da pomenemo, svakako i prema tom nacionalnom timu, eto bio si selektor koliko dugo godina ove kadetske reprezentacije, tu je puno devojaka prošlo, mnogo njih imaš i u svom sada timu i bili su i ranije i tako dalje, tvoje negde je da praviš i da kažemo igrače za neki i juniorski kasnije i seniorski tim reprezentacije Srbije, imaš tu obavezu svakako i kroz reprezentaciju i kroz pasu. Pa dobro, toga sam se prihvatio i ja sam neko ko ne beže od rada. Uvek sam raspoložen da radim, a pomenuo si reprezentaciju, jeste. Lep je to period bio za mene je to prošlost. Bilo je neki tema, ja sam konkurisao, nisam konkurisao. Radio sam 7-8 godina, sam tu radio, lep, jedan period, veliko iskustvo i ja sam neko koji će uvek da se seti samo dobri stvari. Uvek sećanje ostanu dobre stvari, tako da jedno veliko, veliko iskustvo, ponavljam još jednom, jer šta kažu, koja je škola najbolja? Pa najbolja je škola ličnog iskustva, obično je najskuplja škola. Tako da za mene je to u momentu završena priča, želim da se posvetim više svom klubu, stvarno, jer ja znam i perioda kada sam ja odsustvovao. Upravo nekad davno bio najstariji model evropskih prvenstava pred završnicu play-offa, pred polufinale i finala. Pa ne budem 15 dana sa svojim timom, pa se vratim pred polufinale play-offa sa jedinstvom i kasnije finale. I osetilo se to. 2-3 sezone tako i nisam uspevao titulu da uzmem. Vizura me uvek pobeđivao. Ne znam da li bi uzeo da sam bio tu, ali sigurno i moji su saradnici, neću kažem pomoćnici, iskreni, realni ljudi i uvek su iskreni i kažu i ovo, sve ok, sve smo uradili kao što si rekao, ali nije isto kad si ti tu i kad nisi ti tu. Drugačiji je odnos igrača. Tako da, ponavljam još jednom, super je to bilo iskustvo, stvarno je lepo, veliko iskustvo i ja smatram da svi oni koji imaju priliku da rade, treba da rade i da vide, mi konkretno mislim za igrače, motiv je to poseban za igrače. Jer ja ću ti reći, Marko, i kad igrač ima veliki problem, pričam u tim mlađim reprezentativnim selekcijama, neke bolove, ma nikad ih ništa ne boli. Kad pitaš na liniji ili ima neko neki problem, ne, jer oni žele da opstanu tu, žele da igraju za reprezentaciju. E, kad dođu u klub, onda se razmaze malo. Tako da je to, ponavljam vaš jedno veliko, veliko iskustvo, dobro iskustvo i za mene je to jedan dobar prošli period. I idemo sad dalje, kažem, hoću više da se posvetim, ti budem iskren svojoj porodici, klubu ovde, ja imam troje dece, moram malo se bavim svojom decom, jako malo sam se bavio svojom decom. Tako da, to mi je želja, ali neko sam smatram, dokle god imam snage i energije, uvek sam spreman da se prihvatim posla, ako treba da radim, radit ću, ko mi kaže, jovo, izvoli, radi, ajde, radim, ko kaže, ne, isto tako, ja prihvatam tu ulogu i tu je kraj. Tako da ovog puta, evo, ajde, kad si me pitao, stvarno najiskrenije želim sad kadetska reprezentacija, ajde, ja sam bio do skoro, imaju kvalifikacije gore u Balikeširu, želim im stvarno najiskrenije, nisam neko ko drugačije to gleda, nemam nikakav problem u glavi, stvarno želim im da urade prvo dobro pripreme, da budu kompletni, zdravi
i ženskoj i muškoj reprezentaciji. Znači, to želim i da dođu do cilja, to jest da se plasiraju na evropsko prvenstvo. Jer nije lako igrati kvalifikacije kada ih ne igraš u svojoj zemlji. Osetio sam ih mnogo. Mnogo sam ti kvalifikacije igrao, Bogu hvala, imao sam takve generacije da sam uspevao uvek u tim prvim krugovima kvalifikacija se plasiram na evropsko prvenstvo. Ali nije lako, ponavljam još jednom, pogotovo kada su te zemlje konkurentske koje tu isto žele se plasiraju domaćini tih turnira. Dobro, sad ovaj, mnogo si ozbiljno ovu trenersku priču podigao na neki nivo. Evo, ja samo da mene zanima, eto, to možda čak negde i ja ne znam, iako, što kaže, odavno smo negde u kontaktu, ovaj, ti si relativno mlad, prešao zapravo u trenerske vode. Zanima me sad, mislim, ozbiljno, preozbiljno pričaš, ajde to na ličnom iskustvu si najviše stekao tog znanja, ali ajde da vrati nas negde na neki tamo početak, gde je krenulo tvoje zapravo bavljanje trenerskim poslom. To je jako važno. Mislim, kao analogija da vratimo film. Ajde se vratimo, bravo. Ja sam, to je onako, još kao igrač, počeo malo da radim u jednom odbojkaškom klubu u Subotici 2000. godine. Još dok sam igrao odbojku, volibol 2000. kod Mage Savića, on radi ovaj street volibol godinama. On je nekad imao odbojke u Subotici. I tad sam počeo malo sa njim da radim. A konkretno počeo sam trenerski posao da radim 2007. godine u Prijepolju. Vratio sam se posle jedan duže vremensko period, povredio sam se iz Austrije. Sam se vratio, diskus hernije, i odlučim se ja da završim sa igranjem. Odlučim, ali dobro, pametno što sam to odlučio, da se više ne mučim, jer nisam ja, da budemo iskreni, bio neki igrač za ozbiljne dome. Igrao sam to nešto našu super ligu, ali nisam imao neku ozbiljnu karijer, nego sam se zanosio. Kamo sreće da sam i ranije shvatio to ozbiljno, nego niko nije mi rekao u čelo koji su moji dometi. Niko nije bio hrabar da mi kaže, ti budem iskren, ja igračima kažem u čelo šta im je kapacitet i posavetujem ih da više se usmere ka školi, edukaciji, da kažem, vidi, sve ovo lepo što ti igraš, ali ti da završiš i fakultet, onda je to jedna zaokružena priča. Počeo sam 2007. ili 2008. godine u Prijepolju, ubedio me, nagovorio me, mogu tako da kažem, jedno večer, a gde nego u kafani, ubedio me moj prijatelj Adis Micanović da uđem s njim u priču i da vodimo puteve Trantix. Te godine sam ja ubedio me, baš me ubedio, ovom prilikom ga pozdravljam. To je bilo dugi pregovor u kafani da mu pružim ruku, hoću ući s njim u salu da radim s njim. Trebaš mi ti, trebaš, imaš puno energije, ti možeš i tako to bude. I onda sam počeo s njim da radim tu godinu putevima. Te godine se igrala druga liga Zapad, on je bio prvi trener, ja sam mu asistirao, i bili smo prvi na drugoj ligi Zapad. Ta su bile kvalifikacije za ulazak u prvu ligu, nije bilo prve B lige. U Vranju budu kvalifikacije i te godine uđe bila vizura Supernova u prvu ligu i mi u Vranju. Mi imali 8 igrača. Imali 7 igrača postavu, jedno dete, 8. raz, napravljeno 14 godina, koja je bila 8. igrač. I mi budemo drugi. Na tim kvalifikacijama je bilo Vranje domaćin, još i Inđija, i uđemo u prvu ligu Srbije. Naredne godine bila Superliga, prva liga. On ode u Saudijsku Arabiju da radi i oni hoće mene postaviti kao prvog trenera, ja kažem ok, i počnem ja da radim kao prvi trener. To je za mene bilo najteži period, ali isto tako i izazov. U to vreme su bila dva novosadska kluba u prvoj ligi. 4 kluba iz Beograda, najbliže nam bio Aranđelac. Nije mi prvo, skroman je tim bio jako, deca iz Prijepolja, malo se treniralo, a ja nov trener, mlad trener, i šta se još desilo, zamisli kada moraš, Marko, da pođeš iz Prijepolja turbozetom za Novi Sad, 7 sati se putovalo stari Zlatibor, odeš do Novog Sada, i znaš da ćeš da izgubiš utakmicu, ako uzmeš set, uzmeš, i mi uzmemo obično jedan set, i tu noć se vraćaš nazad. I ti si došao na utakmicu, odigrao 3 ili 4 seta, obično, ajde, uzmemo negde set, i 14 sati si putao taj dan. I to je za mene, smatram, bila jedna godina iskušenja, da li ću ja da radim ovaj trenerski posao ili ne. I nije tu kraj. Vratim se u Prijepolju ujutru u 4 sata,
A nedelju sam radio školu odbojke. U 4-5 dođeš u Prijepolje, vratiš se sa roditeljima i ja nedeljom idem, otvorim salu i od 8 do 12 držim školu odbojke ujutro do 8. Šuljagić, direktor gimnazije, mi dao ključe, pošto zna sam ja dobar, pošten čovek, od Luke Šuljagića tata, Luke odbojkaša. Direktor gimnazije je bio i hale i ja uđem u halu od 8 do 12 radim s decom. I tako moj vikend sa odbojkom, a ja ne znam gde sam jer sam putovao 14 sati. I šta se desilo te godine? Pobedili smo, čini se, Šumadiju iz Aranđuleca i još par utakmica. Jako mnogo smo se lomili na tim putovanjima, jako daleko. Nije za nas ta liga, za Prijepolje bilo. Naporno je bilo. Bili smo, čini se, deveti, da, tad je i Varadin, ne Varadin. Bio Novi Sad. Ko je bio, Marko? Ti dobro znaš ko je bio te godine u ligi. Vojvodina i Novi Sad bilo, tako je. Bio Savke sa Vojvodinom, bio Medeni sa Novim Sadom bio, tako je. Bila dva tima iz Lazarevca, Romeo vodio Lazarevac i još jedan Lazarevac bio, tako je bio. Radnički bio Beogradski, ta desnica vodio još Radnički. Radnički te godine ušao u ligu. E, mi smo te godine završili deveti, ne znam zbog čega, četiri ekipe su ispadali, mi smo ostali u ligi. Naredne godine, septembar mesec, ja radim pripreme, skroman tim Prijepolje i mene zove Milorad Badog Grović, me zove, jedno veče me zove, četvrtak veče je bio, sećam se, dobro, nije počela prva liga i zove me, kaže, jel bi ti uzeo moj tim? Ja kažem, stani bre, ti to mene pitaš, jel bi uzeo, jel mi nudiš da uzmem tim? Ti si lud, ti si ovo, ti si ono, nudim ti. Ja kažem, ti pričaš emocijama, ne možemo tako pričati. Možemo da pričamo kad i mi se za vikend vidimo i pričamo i dogovorimo se za vikend da ja uzmem taj Varadin, a Varadin je te godine ušao iz druge lige u prvu ligu. Moj interes je bio prvo da se sklonim iz Prijepolja, a sadašnja supruga je, moja supruga, tadašnja devojka je iz Vrbasa, radila je u banci i želja mi je bila počnemo zajedno da živim u Novom Sadu. Dogovorimo se mi na ovom pumpi u Novom Sadu i ovo moram da ti kažem, da počnem da radim u Varadinu sa ciljem da bude među najbolje četiri ekipe u prvoj ligi. Koja je to godina bila? Bila je 10-11, Marko, ti dobro znaš. Ti si bio ta sa nama. Ti si bio sa nama, radio si u klubu. Je li tako bilo? Tako. I te godine smo bili drugi i kroz kvalifikacije smo izbacili Klek. Tad je Nina Jakić i društvo igralo u Kleku. A to je ono kad su otišli sve devojke, da, ona teška godina. Te godine smo bili drugi, dobili ih sve tri utakmice u baraži, ušli u Superligu. Onda znaš kasnije kako je bilo. Naredne godine, već se znalo da će biti problema u Varadinu naredne godine. Prve godine ja skidam kapu Badu, donosio koverte u dan, bar prema meni, znam i prema igračima. Dok je imao novca, davo je u dan. I dok je mogao da plaća, dok je iz svog džepa dao. I naredne godine se znalo da će bude problema. Mnogi su mi sugerisali da napustim priču, ali moja odluka je bila ko sam ja i šta sam ja. Ko sam ja? Ušao sam, uveo sam klub u Superligu, pa ja sam jako skroman. Ima tu mnogo bolji trener sa mnogo boljim biografima. I ja se odlučim, kažem, ok, ja sam ovo uveo, skroman tim isto bio, znaš i sam, pa ajde da ja probam da vidim šta ćemo mi da uradim. Moram ja da se stisnem, moram da uradim, da istrajem. I znaš i dobro kako sam se snalazio termine u Novom Sadu, kad nisam imao jutarnje termine, kad sam Caneta direktora Krise, sad smijem javno da kažem, molio mi da termin 8 sati ujutru, gde policija ne dolazi i čovjek mi izlazi u susret, pa smo 8 ujutru radili i onda te godine završimo šesti ligu, tako je bilo, super ligu, pa u onom u četvrtfinalu play-offa pobedimo ten, pa uđemo u polfinale play-offa. I tako da je ispalo da eto, izašli smo da igramo Kup Balkana i tako dalje i tako dalje. Onda sam došao u Pazovu, jel? Tako da je zanimljiva priča bila. Ali eto, početci se vezuju za Prijepolje, putevi Trentekst i kažem to veče kada me Adis Misanović, ponavljam još jednom, moj prijatelj, veliki, velika emocija, velika energija, u kafani u Bedi. On pružim ruku, pruži ruku i Boga mi završao se do zore. Pružim mu ja ruku i evo, ja radim ovaj posao tad. Čak mislim da znam i koja je kafana. Evo, sad je to Gospodska kafana, dobra kafana. Veliki, veliki pozdrav iz Adisa, eto, dugo sam ispričao. To je restoran Kosač u Prijepolju, neku noć sam bio, pošto je Milan pitao gde sam bio za praznike.
Bio sam kod roditelja u Prijepolju sam bio i vodeo sam decu na Zlatar, imali su neku obuku skijanja svaki dan. Malo da se njima bavim, pa su skijale, eto. A bio sam u tom restoranu u Kosaču i ozbiljan je restoran, dobar je, dobar je, dobra je hrana tamo domaćinska. E, znači, još samo jedno pitanje, Milane, izvini. Mi smo sad ovo već privatizovali malo, ali evo imamo pitanje, samo da se vratimo još sekund na Varadin, to je jako interesantno. Imaš pitanje od Jelene Stanimirović. U, Beka. Od naša Beka se javila, tako je. Evo, kaže ona ovako pita, prvo pita kad ćete na ovu neku kafu koju ste dogovarali, ali to ću da ostavim vama dvoma. Evo kaže, šta vidi kao najveći izazov u tom poslu kojim se bavi i gde traži motivaciju za dalje? U, teško pitanje, bre. Pa šta mi je želja? Ponavljam još jednom, izazov mi je stvarno, kada upravo, meni je izazov sad Jovana Zelenović. 2004. godište, koja je samo izazov, visoka je 2 metra i meni je izazov da mi od nje napravimo igrača. Da budem uporniji od nje. Ona se bori prvo sama sa sobom, ona još nije pobedila sebe. A kamo li da pobedi protivnik? Meni je izazov da budem uporniji i strajniji od nje, ne ja sam, nego svi mi kao sistem, da nosimo jednu dobru energiju, jednu dobru veru i da uspemo da od nje napravimo igrača. Da ona u kontinuitetu prvo dobro trenira i da trenira bolje i bolje, da svaki dan bude bolja nego prethodni dan, a da kasnije i igra u kontinuitetu. Suština je, imam izazove kad imam mladog igrača, stvarno imam izazove da vidimo da plasiramo tog igrača, da ga afirmišemo, da postane igrač. A u suštini rezultati manje, više, postavlja se pitanje šta je uspeh u Srbiji. Ajde postavimo pitanje sa šta je uspeh u Srbiji. Ne branim se, pa svi volimo da osvojimo titul. Ajde napravimo nekog igrača. Ajde probamo svi da napravimo nekog igrača. Nekog malo ozbiljnijeg igrača. Evo. Tako da... Ima materijala puno, puno kandidata, ajde, nismo pominjali to, stvarno je liga onako šarena i ima jako puno dece koja, mislim, dominiraju ove sezone. Da, ne, imamo dobre dece, stvarno imamo dobre dece. Evo, Zelac igra odlično u Lajkoću, ima odličan tretman. Postavlja se pitanje, bez obzira u kom klubu, da li bi imala takav tretman, 2004. godište, pričam konkretno za nju. Ljudi kojim je osvojio dužno poštovanje celoj ekipi, kojim je osvojio super kup. Ona je bila igrač sa najboljim učinkom, je li grešim, ne grešim? Ne grešim. Super kup je bio tad. Tako da, eto, ona je, na primjer, jako zanimljiva, ona je 2004. godište. Igra jako lepo. Tako da, dobra je stvar, ponavljam što se vratile i ove devojke iz inostranstva, dobri igrači, ozbiljni igrači i dobra je liga. Ranije godine je bilo 2-3 tima, onako. Sada 6 timova, od prvih 6 timova, stvarno dobri timovi. Ne možeš da odeš ni na jednu utakmicu, osim Klek ove godine, da kažeš, e sad ću ja to lako da dobijem. Klek je stvarno ove godine skroman jako, a sve ove ekipe, pa i Spartak, pa i Sremska Mitrovica, moraš ozbiljno da se pripremiš za utakmicu, što je jako bitno. Ne možeš da odeš, kažeš, sad ćemo mi to 70% pobedimo, nema šanse. Ajde, mi smo pitali to svakoga i sad, taman da se nastavimo na ovu priču, kako vidiš svoje rivale, odnosno koji su vama, evo po tvojoj proceni, najveći rivali evo, u ovom prvenstvu? Čuli smo i prošle nedelje od Jaglije da će se Zvezda verovatno pojačati sa Dajanom Bošković, tu je, pretpostavljam, to Lajkovac, Zvezda, ajde, Jub igra promenljivo, ali ajde, kako ti komentarišeš te ekipe i koga vidiš eventualno u finalu, na primer, sa tobom? Zvezda je napravila ozbiljan tim ove godine. Sa Dajanom će dobiju mnogo, sigurno. Imaju veliki fond igrača, ljudi. Oni imaju Milo Đorđević na klub, izvinite. Oni imaju 4 srednja blokera. Imaju veliki fond igrača, ponavljam još jednu. I oni su odlučili da naprave rezultat, da osvaju. I sa dođenjem Dajane Bošković pokazuju jasne namere. Neće čekaju, neće ništa nesigurno. Oni neće da razmišljaju hoće li Ašonje da napravi pojene ili neće. Hoće li Dara Taubner, sad ponavljam, pominjem ih, ali mogu da ih pominjem, znam ih. Hoće li da igra ili neće da igra. Ništa ne prepuštaju slučaj. Očigledno imaju jasan cilj da probaju da osvoje. I sama činjenica je reakcija promene stručnog štaba, angažovanje Milana Gršića, oni su reagovali na 2-3 objektivna poraze, ne kompletno. Po meni ništa, oni su odmah reagovali.
hoće odmah i brzo da dođe Vanje Bankovića. Sad su dojeli Vanju Bankovića, gde su ga angažovali, je da imaju jasan cilj. Lajkovac ima dobar tim isto, ozbiljan tim, mnogo su dobili, igraju sve bolje i bolje. Oni kažu, mi smo ostali bez dva korektora. Ne. Oni sada igraju bolje sa Barbarom Batinić na korekciji, jer Barbara je igrala. Mi svi dobro znamo da je igrala prvo kroz reprezentaciju korekt, igrala je kod mene dve akcije, to dobro igrala svoje vremeno. Pa igrala je Spartak u korektora, pa počela da igra mesto primača. Oni su sad jasni zašto, pa vjerojatno su predelili ulogu ta dva korektora, pa niko se nije namestio, što kaže. Tako da je Lajkovac igra jako dobro. Ove godine još uvek nije pokazao ono što se od njih očekuje po meni. Dobili su sa dovođenjem Ane Jakšić, dobili su na upornosti, istrajnosti i čvrstini, ali još uvek nisu pokazali. E, kad UB može pokaže? UB će sigurno kroz ove mečeve Lige šampiona da podigne svoj nivo, dokle će to da bude, ja to ne znam, ali činjenica je onako za mene da Lajkovac i Zvezda imaju ozbiljan tim, pre svega imaju visoke ekipe, blokerske su ekipe, za razliku od UBA, UB nije toliko blokerska ekipa, ne smatram da su ozbiljne blokerske, Zvezda je visoka i Lajkovac je visok, i jako je teško da budem iskren napraviti poen u napadu upravo protiv tih ekipa. Konkretno ako te odalje od mreže, ako nemaš igru sa srednjakom, jako, jako je teško napraviti, pogotovo protiv Zvezde, ja sam to i osetio, ako su kompletni. Tako da ja u ovom momentu, kažem, UB je dobar isto, naravno, dobar je to skup igrača, znaju oni da igraju, ali Lajkovac i Zvezda ove godine stvarno imaju jednu dobar nivo, konkretno Zvezda, evo Zvezda sa Dejanom Bošković i Boša pravi razliku. Boša pravi razliku, ozbiljno pravi razliku u Zvezdi. Pustite Milu Đorđević da igra, aj pa da vidimo kako će ta ekipa da izgleda, a stavite Bošu malo da odmara. A evo, šta je, na primjer, tvoja procena za finale kupa? Eto, baš Lajkovac, Zvezda, 1-1, pod uslovom, na primjer, da su zdravi jedni i drugi. Pitanje je gde će bude finale kupa. I to je jako bitna stvar. Pa, da, da. A pod uslovom da su zdravi, jako, jako zrenio i Ana Antonijević, sad već igra, i Skali, Libero, ozbiljno se namislo. Igraju dobro. Igraju dobro. Ako je Zvezda zdrava sa Božicom Marković i ovom Dejanom Bošković, e sada postavlja se pitanje kako, ali mislim da će Milan to da namesti. Postavlja se pitanje kako će sada bude distribucija lopti Jelena Lazić, Dejana Bošković i društvo. Ali obzirom da je Jelena Lazić, koja stvarno nosila tu Zvezdu, pričam poenterski, igrala kod Milana u Tentu par sezona, i ne mislim da će, da oni znaju kako to, znaju kakav je model bio, tako da smatram da neće tu mnogo da se menja, ali ima Zvezda kvalitet. E sad, taj finale kupa je 6. marta, ako se ne vrame, je li tako? Yes. Ima vremena, ima vremena da Dejanu Bošković da se namesti, ali ima Zvezda veliki kvalitet, baš ima i kvalitet, dobili su oni mnogo. Druga stvar, Ana Lazarević, Ana Živović igra ozbiljno, ljudi, ona nema veliki učinak, ali ona prima servis, bre, sve je idealno. Excellent prima servis, ono što ona odbrani u polju, zna se namesti, druga stvar na bloku, ne pravi ona mnogo poena, 14-15 poena, ali zna da igra. Onaj dan povređena kad igrala onu revanš utakmicu protiv UBA, kupu utakmicu, ljudi, pokazala je zašto zna da igra. Znači, tako da Zvezda je napravila jedan ozbiljan tim svojim igračima, pogotovo mislim s Dizačem, i Lajkovac je dobar. Mi smo mladi sa dobrom energijom, uporni, i smatram da mi njima ne trebamo ni da pretimo, nego tražimo svoju šansu u strpljenju, u upornosti, da se nadigramo, ali oni imaju biografije dobre, imaju dobar tim, iskusnih igrača, mi još ne znamo šta su naši maksimumi. Pa možda je to i dobro u tvojoj ekipi. Pa jeste, da, možda je to dobro ako ih ne opteretiš. Ali ono što mi kažemo, kada dođe posle 20. poena, pa postavlja se pitanje ko će bolje da iznese utakmicu. Ili onaj ko ima mnogo utakmica, ili onaj ko prvi put se susreće sa tim. Bićemo hrabri, nećemo da ih pritiskamo, neću da ih opterećujem, pa vidjet ćemo. Kažem još jedno, mene konkretno interesuje, šta me interesuje, dobra stvar što 18. poslednje kolo, to je negde tamo kraj februara, igram upravo protiv Zvezde kući, i baš me interesuje u kakvom stanju zdravstvenom, kakvoj formi ću da dočekam to poslednje kolo i ja,
a i oni, jer posle počinje toga playoff. Tako da mi interesuje kakvi ćemo budemo tada, ali daleko je pričati o tome, oći smo daleko. Tako da, bit će to dobro, finale kupa i da vam budem iskren, to je objektivno zasluženo finale da igraju ta dva tima, finale kupa. Ajde, ja imam pitanje jedno za kraj, da zakužemo celu priču, a izvoli ti Bela, ako imaš još umeđu vremena nešto. Ne, samo ti pitaj. Mislim, ja imam poslednje pitanje sad, ako imaš još neko... Ja imam pitanje poslednje posle tvojeg poslednjeg pitanja. A ti imaš poslednje posle mojeg poslednje. E, dobro. Ajde, spomenuo si baš ovo i to mi se svidjelo vrlo kad si rekao šta je uspeh ovde u Srbiji i pogotovo da u principu je neko i tvoje shvatanje da je možda najveći uspeh napraviti nekog igrača. I sad znamo i tvoj taj dugogodišnji rad sa mlađim selekcijama. I mi generalno, stvarno, što se kaže, ajde, sa ženskom odbojkom i nemamo toliko problem, sa muškom imamo, kako zainteresovati tu mušku decu za odbojku i tako dalje, ali interesuje me, evo ti, ako možeš da uporediš na neki način koliko je odbojka zapravo komplikovan sport u odnosu na neke druge kolektivne sportove i da li postoje neki možda kvaliteti i specifičnosti te dece i muške i ženske koju bi oni trebalo da poseduju za bavljanje odbojkom ili koju će naknadno, na primer, da izgrade baveći se ovim sportom? Dobro pitanje. Kada deca počne treniraju odbojku, konkretno mislim muška deca, njima je odbojka dosadna. Pa da. Iz kog razloga? Pa nemaju cilj. Još uvijek ne znaju da igraju. Ne mogu da ju koš, ne mogu da ju go. I dosadno im, stvarno im je dosadna odbojka. Nemaju neki cilj i sada ti moraš da im prilagođavaš. To je elementarnu obuku kroz neka takmičenja da bi oni ostali u sali. Konkretno muškarci vole taj fudbal, svi. Ne, ja ne znam ko nije od nas trenirao fudbal. Među ostalo, svi smo trenirali fudbal. Pa i košarku smo trenirali. Pa ja sam isto slučajno otišao na odbojku. U to vreme u Prijepolju nije bilo muškog košarkaškog kluba. Da je bilo, ne bi nikad otišao na odbojku, 100%. Tako da, ako devojčica, to je, ja mislim, onako kolektivno opredeljenje. I to je nasleđe. Jer devojčice, pet njih, moja čerka, treći razred ide na odbojku, pa jedno ceo njen razred sada, a ona ide zbog tati, zato što u kući se ta igra, trenira, priča se, gleda se video, tako. I onda, evo, sve njene drugarice i one koje vole, a ima i one koje ne znaju da, i ne ide im se, ali idu na odbojku. I treniraju odbojku. I ja mislim da je to onako, kako ti je okruženje, takav si i ti. I u kakvom si okruženju, tako i ti razmišljaš. Tako da, to je odbojka. To je, pričam, razlikanje muške i ženske. E sad, pitao si me koje su potrebne, šta je to potrebno da bi napravio, jel tako? Da li imaš neke predispozicije za odbojku? Pa dve osnovne stvari su telesna visina i eksplozivna snaga. Pričam za ove više napadače, može bude kakav niži dizač, i on mora da ima dobru motoriku, i može libero bude. Za ove srednjake, korektore, primače, ako hoćemo neku ozbiljnu karijeru, moram da imam dobru eksplozivnu snagu i telesnu visinu. Ako neću, budem proseka, proseka ima mnogo. Tako da ja sad, evo već u ovim godinama, kada gledam dete, stvarno ne interesuje me tehnika, interesuje me da li to dete može da skoči, da li ima taj brz skok ili ne može da skoči, koliko je visoko. To me interesuje i pogledam roditelje, malo uradimo neka testiranja, a da li ima tehniku, nema, to se nauči i naradi se, verujte mi. Znači, i na kraju, onaj ko ima, malo je dece, bre ljudi danas, ženske dece konkretno, mislim, koji imaju preko 180. Evo mi ovde u Sremu, tu sam 10 godina. 10 godina sam ovde, mi se stalno zvezamo, mi ovde možemo da napravimo kakvog dobrog domaćeg drugog libera, ne prvog drugog, i drugog dizača. Nema visoke dece. Ja sam došao ovde Srem da radim, takva je genetika. Igro moje ekipe, ja imam jednu devojku iz Stare Pazove, pričam za ovaj cilj, za neki drugi cilj, za opstanak u ligi, možemo. Evo, pola igračica, 3-4 igračice koje su nekad domaće ovde iz Pazove bile, dobri studenti, dobre devojke, dan danas igraju u Inđi. Super, odlučuje se za školovanje i odlučuje se tamo da igraju, da imaju manje obaveze, da im prijaviš. Tako da, ovde, 11 mojih igračica je od 12 igračica nije iz Pazove, ostale su, jedna je samo iz Stare Pazove. Tako da, ponavljam još jednom, telesna visina je eksplozivna snaga, ostalo se sve nauči.
za ove napadače, jel tako? Ako hoćemo neku ozbiljnu karijeru, pričamo o ozbiljnoj odbojci. Ako hoćemo školsku odbojku, mada ja smatram da danas nije teško napraviti igrača za Superligu, našu Superligu, da učestvuje. A ozbiljnog igrača pravi razliku, e to nije lako. Ali da samo učestvuje Superligu, mislim da nije toliko teško. Evo, ja ću za kraj, evo, ti si već, što se kaže, porodično na pola jedne postave. Jel možemo da očekujemo neku devojčice Caković u nekoj, i da popravi visinu u svakom slučaju u toj Pazovi? Ovo dobro pitanje, Marko. Dobro pitanje, stvarno ne opterećujem se tim stvarima. Baš se ne opterećujem. Želja mi je da prvo postanu dobri ljudi i da se kroz sport socijalizuju, da nauče šta su prave ljudske vrednosti, da se niđe, što bi mi rekli, ne obrukaju. Da se ne obrukaju i da znaju da se ponašaju, a ako budu želele se bave, bavit će se, ako ne, da smo mi zdravo, stvarno nema problem u glavi. Volim kad su u sali, da ti budem iskren, samo da nisu na ovom telefonu, a dva prsta, jer danas je ovo trend, TikTok je trend, smart televizori, cele generacije, i najsrećniji sam samo da nisu, ponavljam još jednom, da ne rade ta dva prsta, nego da se igraju, da se druže, socijalizuju. U suštini, neću zaboraviti to na jednom seminaru pre par godina, Deki Savić, kome ja skidam kapu, vaterpolo selektor, kad je rekao, ono što smo mi nekad kao mali imali ispred kuće, što smo igrali, danas su to ove školice sporta, i to je istina, živa. I kaže, moja ćerka ovo razvija, pa tako danas je to stvarno veliki, veliki problem, ali u suštini i mi smo, i ja se trudim da, najlepše mi je kad sam u sali, kad mi je telefon u kancelariji, i mi roditelji često držimo taj telefon, pa i one vide od nas. Tako da, odgovor na tvoje pitanje je, nek su one mene žive i zdrave, ja ću da se trudim da ih ispratimo njihovim željama realnim i da ih samo spremimo za život i da nauče da rade jednu dobru radnu etiku, da znaju se ponaše. Ostalo, polako, strpljenje. Rile, to bilo to. To je završio, ja ću da pozdravim i Maju i Klinke. Naravno. Hvala, Marko. Evo, pa ništa, hvala i ovo zaista, evo, da ne znam, svaki razgovor s tobom je bukvalno kao trenerski seminar, koji smo i radili pre nekog vremena. Tako da uvek je lepa priča i zadovoljstvo je stvarno s tobom pričati o odbojci, i znam da ti voliš i da pričaš i vrlo stručno pričaš, da će to stvarno ljudima biti mnogo, mnogo značajno, pogotovo onima koji vole i razumeju se odbojku. Tako da ja ništa, evo, ostaje mi samo da ti poželim stvarno sve najbolje i u ovoj godini i sa ekipom do kraja prvenstva. Eto, što bolji uspeh da napravite koliko je god moguće i da se borite i da se vidimo onda opet na kraju sezone, eto, da prokomentarišemo šta Milane, se... Milane, hvala ti, hvala i tebe, Marko, zadovoljstvo mi je, ponavljam još jednom, nas i odbojka spojila. I ono što ja propagiram godinama, propagiram i stvarno volim kada mi koji radimo u odbojci, bez obzira kakve uloge imamo, da se poštujemo i da imamo jednu harmoniju, jer prevashodno svi mi ovde prvo volimo odbojku, a tek onda imamo neke interese, kromne interese. I krivo mi je, iskreno da ti budem, kada ne vidim, kada ne prepoznajem takve relacije uvek. I stvarno želim, i ja stalno propagiram tu ideju svuda, bez obzira da li smo mi treneri, da li smo sekretari u odbojci, ili bez obzira šta radimo, još jednom, jednu dobru energiju, jednu dobru harmoniju, jednu dobro poštovanje i da budemo posebni u odnosu na, neću kažem, druge sportove i da budemo jedinstveni. Ali stvarno mi je to želja. A ovom prilikom kada si rekao o kolegama i o seminarima, ja ono što imam iskustva ne krijem i želim da pomognem i želim da pohvalim vašu emisiju, ovaj podcast, i stalno neke nove ideje, i mi koji imamo, koji smo u odbojci, koji propagiramo, želim da kažem da ukoliko bude kolega, mlađi kolega, a potrebna im je moja pomoć, ja znam kako je meni bilo, dolazim do nekih novih saznanja, materijala, edukacije, teško, dobro su došli, neka se jave, ja uvek stojim na raspolaganju, oni koji su se družili sa mnom i sarađivali, nekima sam nešto i pomagao, mogu da potvrde da želim da učinim, neka se jave, uvek ću da pomognem, da učinim, da ih primim u goste, da budu tu, da vide, ako žele da vide kako to mi radimo ovdje u sistemu, ovaj sistem, eto, ja sam neko ko vodi ovu priču ovde kao trener.
Tako da ovu priliku koristim još jednom, kažem, kogod bude želo slobodno, nek se javi, nek nađe kontakt, nema utručavanja, tu smo da sarađujemo, se družimo i da radimo u interesu odbojke svi. Evo, ovo je stvarno ideja. Da, sjajno, stvarno ideja. Hvala vama, obojici. Hvala ti, evo, znači svi ste čuli, ovo stvarno prati dosta, znamo i trenera i ljudi koji se bave odbojkom, što se kaže iznutra. Evo, slobodno se javite i ovi, to je evo, jedna ovako divna informacija za kraj. Hvala ti ovo još jednom i hvala vam, vidimo se sljedeći put. Hvala, čao. Čao ljudi, prijatno.